I onda sam ga palila mrkvom. A znam, mrkve je sve opasni inače. Di je on? Eno ga. Vidi ga. Ej, stara, šta radiš? Ne može. Baš mi je drago što te... Kažem ti, ne može. Ništa od toga večeras. Ne mogu da vrši rečenicu. Koliko mi je drago što te vidim. Znaš, toliko mi je falija. Kad sam bila, vanka. Ma, stara... Čekaj, ti kažem samo još. Koliko mi fališ, još uvijek mi fališ. Ne mogu ti opisati koliko mi fališ. Toliko mi fališ zapravo da ne mogu prestati. Ovakvu facu imat. Stalno. Vidiš kakva mi je faca, stalno. Jednostavno, ne mogu ništa drugo raditi nego ima ovakvu facu. Ali ti si najlošija i najgluplja od sve 4 ženske, mislim. Znaš šta, žao mi je, ali toliko si loša da oženit ću te. Može li tako? Ajme, može, znaj da može. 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 Ajme. Šta su ludi, majko?